ostalo još 70 dana. Ne mogu ni dva dana više, konec. Dva jebena dana. Vidi, znam da ti je teško. Just ne znam. Niko ne zna ništa. Niko ništa ne zna, to je neki pravo. Ej. Kure, ti se ni dva dana više, ni dva. Ona tačno se vidi po tebi, znam i mnogo ti je teško i ne znam. Ali razmišljaj o tome kad izađeš. Stano razmišljam, ne ide mi, loše mi je, muka mi, ali nisam srećna, jednostavno. Nisam jedna srećna, kako ne razumeš? Ja razumem i tek, ali to se vidi po tebi. Ništa neće mi srećno, ništa. Neću da ti skinem. Sve što uradi je jebeno pogrešno, sve. Sve što uradi je pogrešno. Predstavljam da sam najgorom osobom u svijetu, a znam kakav sam čovjek, to me najviše boli. Znam. I nisi ovo zaslužila. I to znam. Želim da budem ovdje. Ja se ne osjećam više. Bilo kakav značaj više šta. Ne mogu, nije mi dobro, bolje se samo za sobom. Ne želim da više budem ovdje, hoću da idem kući, hoću da idem kući. Potrebno. Hoću da se vratim u životu, bio je prelep i bez ovog. Bio je savršen. Molim te, aj zagrli me, ajde. Molim te, razmišljaj. Ona zna gdje sam došla, zna gdje me pustila. Ti kad izađeš napolje, znaš koliko će ti ovo pomoći, koliko će te ojačati, koliko ćeš biti snažnija. Što me je pustila kad je znala ovako? Nismo mislili ovo da se dogodi. Kolim ti se